Dobrodošli u Pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. U jednom periodu njegovog medijskog pojavljivanja okarakterisan je kao lažov. Bez obzira na prohujele trenutke njegovog života, on se nije promenio. Zadržao je svoj imidž, dok se na njegovom licu vide crte ozbiljnosti i zadovoljstva. Deluje kao miran i flegmatičan čovek. Ume da pokaže i onu drugu stranu. U nastavku emisije čućete priču malog dečaka sa specifičnom prošlošću i možda večeras dobije odgovor na večno pitanje. Gde je tada bio njegov otac? Preko puta mene, Branislav Čolak. Ćao Stefane, pozdrav tebi, pozdrav svim gledalcima. Ozbiljna najava, iskreno. Dobroveče, dobroveče, dobrodošao. Bolje te našo. Sviđa ti se najava? Okej. Okej, okay. Šta bi ti tu menjao? Pa, ne bi ništa. Okej, okay, to okarakterisam kao lažao i to. Znaš ko je to pričao? Kako? Ko je to rekao i... A to znaš, ćemo kroz emisiju to ne, da vidimo. Pa ne, nego nema to težinu u jednoj najavi da bude, ali dobro, isto na svoj način, ja se ne ljutim. Kako Veliko god. Mi je zadovoljstvo što posle duže medijske pareću i legale, da. Veliko ti hvala što si se odazvao poziv i što si večeras moj gost. Nema na čemu, Stefi, kod tebe, eto ja sam rekao baš da nisam dugo nigde odlazio, nisam prihvatio te intervjue i to zato što smatram da nemam potrebe više za tim. Dosta sam se promenio od tog realitija i svega što je bilo. Jednostavno više nemam potrebe da pričam. Većina tih nekih emisija su vezane za taj reality, da ja treba da komentarišem nešto, da ovo nemam živaca, otišao sam u neki drugi posao, radim nešto drugo što nema veze sa tim realitijem i svim tim pričama, tako da nisam imao potrebu više da dolazim bilo gde, da se odazivam kakvim emisijama. Ovo tvoje je neko malo drugačija i zanimljivija po mom mišljenju, tako da sam eto prihvatio da dođem kod tebe i gotivim te ovako i prema Ivani si cool, pa... Ako sam prema njoj cool, onda znači... Pa jeste, bilo je neki, znaš, kad neko nije dobar prema njoj, napiše neke debilne naslove i to, tek onda neću da odem kad me zovu takve emisije, znaš. Kad se nešto vadi iz konteksta i pišu se neki naslovi koji nemaju veze s vezom, gde ona to nikad nije ni rekla, nego je to negde izvučeno, provučeno, šta li bi tek meni uradili, onda ja bolje da ne idem sigurnije nego da bude posle nešto, ali... Bane, da li se sve zna o tvom životu? Sve što sam ja želeo da se zna, se zna. A ono neke što nisi stvari, želeo? Pa, određeni broj ljudi zna. A neke stvari smatram da jednostavno nema potrebe i nema razloga pričati, da su to neke porodične stvari ili neke stvari u odnosima između mene, mojih prijatelja, moje porodice i to. Jednostavno nikad nisam želeo da uplićem te ljude i nisam želeo pričam o tome. Jer nemam razloga. Zašto bi ja neki svoj, zašto bi ja neki svoj život tako na tacne iznosio? Kome? Zašto? Ljudi oko mene koji su, moja Ivana, moja porodica znaju sve, neki određeni prijatelji, svi ostali što bi morali da znaju. Da li si sve rekao Ivani o svom životu što si imao da je kažeš ili si ipak nešto prećutao? Smatram da sam ju sve rekao. Svi možda ima nekih sitnica, nekih gluposti koje se ne sećam ili ko me nikad nije ni pitala i to. Ali smatram da sam možda 99,9 stvari rekao. Koliko ja znam sad. Ne mogu da kažem 100% sigurno, sad me ti pitaš za nešto, ja to ne namerno sam možda i zaboravio da je bilo neka davno ili sve, ali te neke najbitnije stvari zna sigurno sve. Da. Večeras odgovor na večito pitanje gde je tada bio njegov otac. Jel ti imaš taj odgovor ili i dalje nemaš? A kada? Pa u periodu nekog tvog odrastanja i Znam života. Znam ja gde je on bio što. Ti znaš odgovor. To da. Okej, večeras ćemo onda da saznamo svi. Kaže mi, Bane, da li mogu večeras da te pitam sve ono što sam pripremio? Ti možeš mene sve da pitaš na neke stvari, sigurno neću odgovarati jer ne želim, a ti imaš pravo da pitaš, to je tvoj posao, ja se ne ljutim. Slažem se. Šta god ti mene da pitaš, ja smatram da ne postoji ni jedno neko glupo ili bezvezno pitanje, nego samo odgovor. A ti možeš da postaviš pitanje, ja ću ispoštovati nekim svojim odgovorom. Aj ti budi čovek koji večeras neće odgovarati sa ne znam, ne želim o tome. Pa kako ti kažem, mi smatram da nema potrebe o nekim stvarima da pričam. Jer te neke stvari o kojima ne želim da pričam nisu usko vezane samo za mene, nego su vezane, eto kažem, za moju možda porodicu ili neke svoje moje prijatelje ili nešto, da smatram da nije moje da uopšte o tome pričam. Sve što je vezano lično i samo za mene, smatram da ću na to odgovoriti. Hoćeš da budeš iskren večeras? Ja sam uvek. Bilo je tih nekih stvari, ne kažem ja, i u realitiju i ovo ono, da
nekad se malo zaobiđe istina i to zarad nekog dobra, zarad nekog mira u kući, zarad... Tako, eto, ne znam, sa Ivanom sam imao neke stvari koje sam izmislio i slago lupan, kad je bio taj poziv njen, gdje ona mene ostavila u realitiju. Pričat ćemo o tome. Aha, važi, dobro. Uf, to nam je tamo negde. Ne, nego me to me toliko zabolelo da sam ja u šoka, stvarno nisam teo da lažem, nego sam od tog šoka nisam verovao, pa nisam baš ispričao kao što jeste bilo, pa je onda ispalo da sam ja slago i to, ali... Znaš, tako ima nekih sitnih stvari, smatram da većina ljudi ponekad ima te neke male, bele laži, neke, ja sam pravio i sitne i krupne, ali to je sve iza mene i šta sad. Jel zaista danas na tvom licu se vide crte zadovoljstva i ozbiljnosti, kao što sam rekao najavi? Pa, ako ti tako vidiš, to drugi ljudi treba da kažu. A šta ja ti sam misliš? Jako zadovoljan i srećan svojim životom i smatram da je Ivana žena koja me dosta promenila, ali nije ona, kako ti kažem, kad smo mi krenuli tu našu vezu napolju, kad smo krenuli da živimo zajedno i sve, nikada ona nije išla i govorila mi, je vidiš ovdje si pogrešio, ovako ne treba, evo. Nego ona jednostavno svojom dobrotom i tim nekim razumevanjem mene i prihvatanjem mene sa svim mojim glupostima od ranije, nekako me sama navela na to razmišljanje da ja sednem sam sa sobom da kažem, pa znaš, nije u redu. Nije u redu da više se ponašam tako, nije u redu više da neke gluposti, nije u redu ovo, nije u redu ono, treba da počnem da pazim u ovome, onome, sam sam došao do tih saznanja. I sam sam te neke stvari kod sebe promenio uz nju. Tako da, ako drugi ljudi kaže da se to vidi na mom licu, hvala, ja se slažem, tako i jeste. Ajde večeras da skinemo maske i da vidimo šta se to vidi na tvom licu. Ajde. Jesi spreman? Jesam. Hvala. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Branislavom Čolakom. U vršačkom porodilištu 20. septembra 1993. godine rodio se Branislav Čolak. Tako je. Jel tako? Tako je. I kada kažem Vršac, šta je to što te prvo asocira? Hala, Hemofarm, košarka. Mm-hmm. Volim da pratim sport, fudbal, basket, tenis. Čim kažem Vršac, ja setim Hemofarm. Mm-hmm. I reci mi, danas ideš u Vršac? U Vršac ne. Ne ideš? Ne. Mm-hmm. Nemam razloga. Nemaš razloga. Iako si tamo rođen i da. Živeo si do... Nisam u Vršcu. Nisi uopšte. Ne, u Vršcu nisam, samo sam se rodio tamo jer mjesto iz kog potiče moj otac nije imalo bolnicu ta 93. A iskreno sada ne bude nešto, možda imalo bolnicu, ali imalo uslova. Ne znam šta je bilo, ali to je mjesto Bela Crkva koje je jako blizu Vršca, to je možda lupam pola sata razlike. I onda 93. svi koji su trebali da se rode su tamo odvođeni, da se tamo žene porode zato što su oni imali bolje uslove nego u Beloj Crkvi, jer je to bilo manje mesto, selo i to. Znači ti si samo u Vršcu rođen? Da. I odmah za Belu Crkvu? Da. Da. Majka Jasmina, otac Boško. Tako je. Je li otac Boško ili Dragan? Boško. Boško. A Dragan je njegov rođeni brat. Njegov rođeni brat. Da. Dobro. Reci mi, kako si djetinjstvo imao? Pa, ono što ja pamtim, imao sam stvarno sreće za djetinjstvo. Odrastao sam sa majkom, bakom, dedom i bratom. Imao sam brata, mislim, tada kad sam bio mali, dosta mojih drugara je to imalo ili jako dosta stariju ili jako mlađu braću. Ja sam imao tu sreću da je moj brat samo 4 godine stariji od mene, on je 89. Ja sam 93. I onda sam sa njim mogao sve to da prođem što druga deca na neki način nisu jer su bile velike te razine ili razlike u godinama. Tako da, pamti, mi smo živjeli na plaži u Užicu, pošto majka mi potiče iz Užica i tamo živi. I jedva smo čekali leto da se tu igramo na plaži, da igramo fudbal, da igramo odbojku na pesku, da... Nemam pojma, plivali smo, išli smo na takmičenja ta neka u vaterpolu, u plivanju, u ovome, u onome. Tako da konstantno smo, kako kažem, imao sam druga za sve. I prvi kompjuter kad smo dobili, zajedno smo to sad gledali kako se šta igra, kako se šta, sjećam se, oni sati se uplaćivali za internet, pa mi uplatimo 10 sati, baka da pare od penzije, mi uplatimo 10 sati kao nas ona časti, i onda mi potrošimo, pa posle bilo nešto CNI, kad nemaš kao sati, pa onda stigne račun za telefon, pa se majka vata za glavu. A na šta je to bilo, ono, uđeš, ukucaš sliku neku da vidiš, sad ja voleo, ne znam, Ronaldinha, Roberta Carlosa i to, ja sad gledam njegove slike sa Mundijala. Ono, dok učita sliku, skine 45 minuta vremena, razumeš? I mi za tih 10 sati ono, učitamo 5 slika i to je to. I ode 10 sati. Ode i onda opet mora to na telefonski račun, ali kako ti kažem, bili smo srećni, imao sam tu dosta prijatelja, drugara oko sebe.
U ulici sam imao dosta, pošto škola osnovna mi je bila u ulici, tako da sam imao dosta drugara i za sport, i za zezanje, i za sve, tako da pamtim to po nekom lepom vremenu, srećnom vremenu. Otkud znam, bilo je teško, u smislu, jer majka bila sama, baka i ajmo deda. Ajmo pre nego što je mama bila sama. Ti imaš rođenog brata Bojana, tako koji živi u Americi. Ne, ne, bio je više puta u Americi, trenutno živi u Beogradu. Čime se bavi tvoj brat? On radi u firmi koja se bavi transportom sad svih različitih stvari. Ima više kamiona, pa on navodi te kamione, radi oko njih. To, živi u Beogradu, srećno je oženjen, ima malog sina. Evo, pre neki dan smo stavili drugi rođendan. Tako da, eto, on je tu sad. Da. I bit će tu. I imaš polu brata Bogdana. Tako je. Saočevstva. Saočevstva, da, da. Da. Dobro. Jasmina i Boško. Brak koji je neshvaćen ili koji je negde shvaćen, ali samo njima u njihovom životu. E sada, koliko su tvoji roditelji bili u braku? Ja koliko znam, 5 godina. 5 godina. Da. Je to njima prvi brak? Da. I majci, majka je imala samo taj brak i više nema. Kaže, niti hoće. A meni to krivo, ja bih voleo da jednog dana majka ima nego s kim ono kaže da ostari, znaš, ali majka je takva, ona je, jednostavno kaže da joj ne treba, da ne želi, to je njena stvar, njen izbor. A otac se oženio ponovo i u tom drugom braku imam polu brata Bogdana. Bogdana, da. Tvoji roditelji su mladi ušli u brak? Pa tako, majka mislim da je, pa sad ću ti reći, majka mi je 67. godište, brat se rodio 89. Znači, za 22 godine su dobili Bojana. A sad ja da te slažem, kad su oni tačno ušli u brak, nisam siguran. Da. Sećaš li se trenutaka provedenih sa roditeljima? Pa ne sećam se, sam ja jako mali se sa majkom i bratom vratio u Užice. Sa nepunih koliko? Pa ja mislim da nisimo ni dve, možda tako. Jer eto, ako su oni bili 5 godina u braku, znači oni su se 94. 5. razveli, a ja sam rođen 93. Znači imao sam godinu, dve, iskreno. I ne sjećam se nečega od tada, ali ovako kad sam išao posle kod oca i to, sjećam se naravno. Da. Ti iz Bele Crkve se seliš za Užice. Da, pošto majka iz Užica, njeni, moj baka i deda su iz Užica i pradeda i ne znam koliko kolena unazad su tu. I majka iz Užica, otac je odande, oni su eto upoznali negde u... Što je majka studirala u Sloveniji, pa su negde tu upoznali, tako je to krenulo i... Pa postoje ono, valjda otac rekao, ajde, on imao veliku kuću i to, ajde da dođete ovamo, da tu živimo i to i... Tamo je bilo njemu lakše i zbog zaposlenja i zbog svega. I onda je majka odlučila da ode tamo i eto. Reci mi, Bane, kada je u pitanju tvoj otac, velike su spekulacije bile u medijima i puno se pisalo i govorilo o tome. Ti si nekada na te teme govorio, nekad nisi govorio. I nekako uvek je to znak pitanja kada je u pitanju konkretno vaš odnos. Gostujući tvoja supruga, devojka, Verenica. Buduća žena. Dobro, kako, znači, molim te da mi ispravi, da ne bi bilo. Da, da, bude pravi termin, molim te, nemoj da bude sad. Ja sa terminima ne smijem ovde da pogrešim. Gostujući tvoja Verenica kod mene u emisiji, ja sam joj postavio nekoliko pitanja i verujem da si ti to propratio i ona je meni rekla da iz poštovanja prema tebi neće govoriti na te teme i onda mi je rekla to bi ti Bane najbolje ispričao. Pa neće Bane pričati o tim temama. Bane neće pričati o tim tema, ali ja želim da pitam zašto su se razveli tvoje roditelji? Ne bi znao ti kažem. Nikad nisam pričao ni sa kim na tu temu, niti me zanimalo. Smatram da je to zadiranje u tuđu intimu. Kao da, na primjer, ja se sad posvađam sa Ivanom nešto i odem od kuće i mene zove mama i pita me gde si sine? Ja kažem, pa evo, posvađali smo se Ivana i ja, otišao sam kod prijatelja. Ona pita, a što ste se posvađali? Smatram da je to jako intimno pitanje koje ne treba niko da ti postavi. Ako je nešto unutar kuće i nešto što se dešava u jednoj kući, to smatram da treba da ostane u toj jednoj kući. Zašto nije ostalo to u kući? Pa ja ne znam što. Ako ima neko bolje neko objašnjenje šta se tu tačno desilo, ja bih volio da čujem, a iskreno i ne zanima me, jer nikad nisam ni zadirao u to, niti me je zanimalo. Jednostavno, dvoje ljudi su bili u braku, nije im išlo iz nekog razloga, razveli su se i uvek ću biti na strani toga da je uvek bolje taj dobar razvod, nego taj neki loš brak.
jer sam, eto, nažalost, igrom slučaja svedok mnogih stvari, gdje se dešavale neke ružne stvari u porodici, gdje su deca kupila to, apsorbovala kao te neke i svađe, da, sve. I onda na kraju kad dođu u neko zrelije doba i to, počnu ili slično da se ponašaju prema svojim ženama, ili žene počinju to što su skupile od majke da se tako loše ponašaju prema muškarcima. I smatram da sam ja na neki način, jer ako to nije funkcionisalo, bolje što je ovako, jer sam odrastao u jednoj zdravoj sredini sa da kažem, ljudima koji su mnogo stvari naučili, nego možda sam ostao tamo da sam slušao neke prepirke, svađe, ako njima već nije išlo. Znaš, tako da, šta je tačno u suštini toga, nikad nisam zadirao jer nisam želeo da ulazim u intimu ni oca, ni majke, ni da pitam. Kad sam jednom pitao davno, kad sam ono mlađi bio, majka rekla, pa jednostavno nije nam išlo, bolje tako nego ovako, rekli smo oboje da je bolje da se rastanemo i rastali smo se. Ja sam rekao okej, okay, od tad više nikad nisam postavljao ta pitanja. A Bane, da li si ti vezan za svoju majku Jasminu? Jesam, jako. I ona jako za tebe, da. To znaš, to zna i javnost. Da li si nekada sedeo sa svojom majkom i razgovarao o životu? Da li si nekada sedeo sa Jasminom i razgovarao o njoj? Pa da, dosta puta. Dosta puta? Da. I tu se postaviš kao sin i zaista razgovarate krucijalne stvari ili se postaviš kao prijatelj pa ne idete daleko sa razgovorom? Pa mi idemo daleko sa razgovorom u nekim situacijama gdje ja želim da pričam na tu temu do kraja ili majka želi da priča na tu temu do kraja. Nisam neko ko želi da iscedi nekoga i da izvuče nešto kao da bi ja nešto znao. Ako vidim da je nekome, da neko jednostavno ne želi o nečemu da priča, ne želi. Tako sam i oca više puta pitao šta se tačno desilo, on mi je odgovorio isto na to pitanje. A nije nam išlo, bolje ovako i to. I kad ja vidim da jedna i druga strana neće da ulaze dublje u to, smatram da nije glupo mi da ja sad nešto pipam unutra, kao a što, a zašto, a kako. Vidim jednostavno da se o to neće da pričaju ljudi, poštujem, to je to. A je li tvoja mama propatila pored tvog oca za tih 5 godina? Ne znam, ja sam bio jako mali. Znaš, mi kad pričamo o tome, meni majka to nikad nije ni govorila, niti je pričala. Si nekada video to na maminom licu? Znaš šta, nisam vidio nikada na maminom licu da je ona propatila zbog toga. Ona je propatila više zbog toga što je bila života. Sama. Aha. Da, što je bila sama, što je ona sama jedna žena morala da, kažemo, odgoji i izvede na pravi put dva muškarca, mene i mog brata. I vidio sam više puta umor i stres na njenom licu, samo kako će ona sama da ishendluje sve to. Jer je, znaš, bili su tu i baka i deda, pa i deda, ostale su ona i baka same. I onda sam vidio više puta njoj da je, kako da kažem, teško. A šta ti uradiš u tom trenutku kao sin? Pa pazi, kad sam bio manji, radio sam neke tako sezonske poslove, znaš. Mislio sam da tako na neki način njoj olakšam. I radio sam dosta, i radio sam građevinu neku, neki beton sam nosio, ma svašta. I brao sam maline kao mali, pošto to u mom kraju je ono... Tradicija. Pa da, tradicija je dobro plaćeno, znaš. A ja sam eto, imao sreću da je tu 20 minuta od naše kuće jedan moj dobar baš prijatelj, on je imao maline i trebali su mu radnici i to. Mi smo išli tamo, družili se, ono malo radili, ja zaradio pare za more, baš se sećam. I, pošto rekao majici da hoću da idem na more s drugarima, ona je rekla pa sad trenutno nije situacija, najbolje bi bilo da ti nekako zaradiš. Nekako kod nje znači da se ozbiljno radi, a ne da se ja zavam da radim neke stvari mimo zakona ili bilo čega, nego da se pošteno zaradi. Jer ona je žena koja je s posla lagano dolazila na građevinu da ja radim, da provjeri je sve okej, okay, jel mi nešto treba, da mi kupi vodu, sendvič, da ovo, da ono, razumeš? Iako sam ja tad već imao ono 15-16 godina, ona je takva i tu nije bilo zezanja, znaš. Ona je bila jako stroga u nekim situacijama da ja, ne znam, ono, zakasnim iz grada 20 minuta, pola sata, ona mi zaključa kuću i kaže neću ući. Ja kažem, majka, nemoj ajde, šta, 20 minuta zakasnio. Ona kaže, tamo gdje zbio ovih 20 minuta, tamo se sad vrati, jer ti je očigledno to bitnije nego majku da ispoštuješ. A mi smo tu u sklopu kuće izdavali neka dva lokala i ja se sjećam da taj jedan je stalno ostavljao otvoren prozor. I ja ono, ko klinac, gdje ću, brate, ono, 3 ujutru, razumeš? Hoću malo negdje da legnem, da odspavam, da sve. Ja uđem kroz taj prozor u taj lokal, dok taj čovjek više nije u... To i lokali više ne postoje, tako da sad mogu i da mu kažem šta ima veze. Ja uđem, je bila neka garnitura, ono kao kad dođu klijenti, to pošto je bila advokatska kao kancelarija, čekaonica. I ja tu do ujutru. Ujutru kad svane 8-9, ja se budim, vraćam se kroz prozor, molim majku da me pusti.
verujem i od tad, na primjer, nikad u životu više minuta nisam zakasnio. Ja znam da mi sledi mučenje u lokalu, razumeš, i to i onda bolje da dođem na vreme, spam u svom krevetu, se nešto pojede i to, nego da provedem noć tamo. Tako da bila je mama stroga u situacijama gde i ja smatram da ću ja sutra kao otac biti strog, jer kako god smatram da me dobro vaspitala i da mi je neke prave vrijednosti u životu pokazala kako treba šta da funkcioniše i zahvalan sam je na tome i što je bila nekad stroga, nekad je bila popustiva, nekad je razumela, nekad nije, nekad ovo, nekad ono, ali kad sve saberem i oduzmem, hvala joj na svemu što je učinila. Stvarno radila je ono sa fakultetom poslove ono teške i svašta da bi prehranila nas dvoje i tad sam u tim momentima video to, znaš. Ono kad sad ne znam, uveče se spava i ja ujutru ono 6 sati i njoj zvoni alarm za posao i to, ja vidim njoj koliko je teško i koliko je muka. A sad ona mora da ustane, ide da radi u pekaru sa fakultetom koji je završila u Mariboru, razumeš? Ali eto, ona je to radila i trudila se i cimala se za nas dvojicu. Ja nismo tada, ono, kažem, aj bili smo klinci pa nismo mogli da radimo. Da bi vam obezbedila sredstava? Pa da bi nam obezbedila nešto osnovno. Nikad mi nismo bili ni besni, nismo puno tražili. Uvek smo tražili, uvek nam je trebalo to nešto osnovno. Znaš? A da li je istina da je tebe odgajila tatina mama? Pa kako može biti to istina, Bošsače? Mog tate, mama, to jest moja baka. Baka? To misliš? Moja baka, sa tatine strane, da. Je bila tu kad mi odemo na ono, kako kažem, letnji raspust ili imamo neki manji raspust, pa odemo kod oca. Ona je bila tu, ona je žena bila jako teško bolesna, ona je sad pokojna. I bila je jako se teško i kretala i sve ostalo i mi smo obožavali da dođemo kod nje i da joj pomognemo i da posedimo sa njom i sve. Jer ona je nekako bila isključena od svih ljudi, imala je tu par nekih prijatelja. I onda Bojan i ja, moj brat, kad dođe, mi smo obožavali da odemo oko nje pa igramo karte sa njom, pa ovo, pa ono. Ali ne može se reći da me ona odgajila. Ona me, gajila 2 mjeseca u godini. Ono, ja sam sve vreme, školu sam osnovnu i srednju završio u Užicu kod majke i bake. Bane, sa 2 godine ti negde faktički ostaješ bez oca. I da. Prepušten si samo mami, ti i brat. Mami, baki i deti. Baki i deti. Sve što znam u životu, deda me naučio što se tiče poslova, što se tiče kućnih poslova, što se tiče poslova i u vrtu i ovde i onde. Sve te neke stvari sam naučio dede, jer on je bio ozbiljan domaćin i sve to nešto što dan danas znam da primenim, znam zahvaljujući njemu. On me te stvari naučio. Koliko je teško i koliko ti je falila očinska figura u tom nekom odrastanju i u tim svim, pa i nestašlucima, ali hajde nestašluci sa strane. U životu generalno, koliko ti je falio otac? Ja kako ti kažem, falio mi je u dosta nekih situacija, ali majka i deda su se trudili i baka da to nadomeste. Znaš, ono kao, ne znam, u školi, svi kao, ja ću ti zovem tatu, meni dođe Jasmina jača nego ikad, razumeš, ono. I kad god treba nešto, ono, tu je Jasmina bila i deda mi je u tim slučajevima kao neka muška figura, a kasnije, brat kad je ono odrastao, on je, na primjer, ja imam 17, on već ima 21, skoro 22, znaš. Onda mi je on bio taj neki, ja kažem, ajde, i zaštitnik i neko ko je trebao da se postavi, ali u nekim situacijama jeste, smatram da je više on, otac, da je više nedostaja u mom odrastanju da pomogne majici. A u tim nekim situacijama, nego više kao meni. A je li tvoj otac pomagao financijski tvojoj mami? Pa nije. Nije. Ne bi ti ja si rekao, ne bi da pričam nešto da ulazim puno u to, jer samim tim, evo, na neki način ulazimo dublje u tu temu. Reću ti da generalno vezano za tu temu, da ju nije pomagao, da je majka sve to sama, eto kažem, uz pomoć porodice, bake, dede, tetke moje. A koji je bio inicijator razvoda njihovog? Veruj mi da ne znaš li to? Ne znam, ja kažem ti kad sam pitao jednu i drugu stranu, bilo je... Ali ti žao što ne znaš? Pa nije. Nije? Zato što smatram da treba da znam da bi mi majka rekla. Majka mi je pričala neke ozbiljnije možda stvari, ali ja smatram da je razvod, pogotovo danas, jedna najobičnija stvar. Nije kao neka katastrofa. Ali vidi, tvoja mama je jako mlada ostala sama. Pa jeste. Da. A zašto nikada, je li imala ona posle neku ljubavnu vezu, posle tvojeg oca? Nije, koliko ja sam tu... Koliko si bio upućen u sve to? Bio upućen, da. Znam da imala ovako neke, bili su tu neki ljudi
koji znam ono kao da su je pozvali na piće, to sam ja znao te ljude. Ovaj, bio je jedan tu ozbiljan gospodin, baš. Pa je li otišao na piće sa tim gospodinom? Nije, ne znam što, pa neće, šta ja da radim. Bio je taj jedan ozbiljan, ozbiljan jedan čovjek, Šmele je bio, sećam se, to je ima jedno 10 godina. Jer on je nju negdje sreo i on je stao i pitao je kao da li bi vi sa mnom da popijete kafu, znači stvarno je kultura. Baš ozbiljan gospodin. I mama je rekla kao, ma nisam zainteresovan, i samo prošla. I ja sam posle par dana išao da kupim neku lubenicu gore na tu blizu. I sećam se, ja nosim onu lubenicu i staje auto i ja pogledam, znam čovjeka. I on kaže, ajde molim te, kaže, malo tu kao, ugovori mi, pomozi, da, ugovori mi neki sastanak sa Jasminom, volio bi s njom da popričam, da budemo prijatelji, da ovo, da ono, znaš. Ja kažem, pa ajde, ja ću učiniti šta mogu. I ja dođem kući, kaže, majka, eto, sreo sam tog i tog čovjeka, sada ga ne imenujem i to glupo. Rekao, brate, ozbiljan ono, i Šmele, i kulturan, i lep čovjek, i sve. Što ti fali, otidi na kafu, popi s njim, ne, znaš, ni iz džepa, ni u džep. Ma Bane, ne zanima me to uopšte, ne interesuje me. A Bane, sada se postavlja pitanje, posle ovoga što si rekao, da li možda tvoja majka nije prežalila tvojeg oca? Pa mislim da nije tako. Misliš da nije tako? Pa mislim da nije tako zato što znam kad se sad, na primjer, započe neka tema vezano za to, ja mogu nju, kako da kažem, ono, poznajem je baš dobro. I znam kad se pomene neka tema, lupam sada, na primjer, oko te saobraćajne nesreće koju smo imali ili tako nekih stvari, ja vidim da njoj nije sve jedno, da joj zasuze oči, to i znam kako reaguje na neke stvari koje su joj teške. A znam kad, na primjer, sad spomenemo mog oca ili nešto vezano za tako to, ja vidim po njoj stvarno da je ladovina, ono, skroz da... A su je voljeli svekar i svekrva? Ja ću ti reći da njenog sveka, to jest mog dedu, sa očeve strane nikad nisam upoznao, jer on je godinu, dve pre nego što sam se ja rodio. A što se tiče te bake sa očeve strane, znam da su imali korektan odnos. I imali su korektan odnos, kao kažem, celokupna porodica. I moji baka i deda sa mamine strane su bili u dobrim odnosima sa mojim ocem i sve to funkcionisalo do nekog perioda. U nekom periodu to više nije funkcionisalo i tako se završilo. Da li je bio pokušaj pomirenja između tebe i tvojeg oca? A ja rekoh lepo da neću pričati na takve stvari. Reći ti konkretno sad i više ti neću ono odgovarati, ne zato što ja sad kao ne želim ja da pričam kao mene nešto da kao razumeš, nego jednostavno smatram da nije vredno da se priča o tome zato što prvo se ništa neće promijeniti, drugo ovaj, to su neke teme u koje bi ja morao da upletem još neke ljude koje ne želim jednostavno, a da bi, znaš, kad mi ti sad počeo da ti priča, ti bi postavio pod pitanje da ja, da bi ti odgovorio iskreno i onako kako jeste, morao bi da spomenem i neke tu ljude i dodatne neke osobe i možda i da neke stvari i porodiče i to zato ne želim. Što se tiče mog oca, mi nismo u dobrim odnosima dugo vremena, nemamo nikakav kontakt dugo vremena, par puta smo pokušali, to jest ja sam pokušao da sa njim, kako da kažem, rešim te neke situacije i popričam sa njim, svaki put se završilo loše, svaki put se završilo da nismo našli neki zajednički jezik. I jednostavno, nakon dosta puta, dosta pokušaja mojih da to rešim, vidio sam da jednostavno ne vredi. Ja svaki put kad smo to nekako privremeno rešili, da smo u dobrim odnosima, nakon par dana opet izbije neka glupost. Sve iznova. I sve iznova se dešava, sam ja rekao što bi ja sebe, kako da kažem, i mučvario, mučio oko toga i trudio se za nešto što očigledno ne vredi, znaš. Tako da nemamo nikakav kontakt, nemamo nikakav odnos. Moj brat rođeni se čuje sa njim, on je u okej odnosima sa njim, tako da preko njega znam i kako je on i šta radi. Ako bi tvom ocu zatrebala pomoć, da li bi pružio pomoć? Ma naravno da bi, pa šta ti kažem, brate. Ne mogu da tako govorim o ljudima, on je prvo moj otac, kakav god da je, moj otac. On me je napravio i njegova sam i da mu treba pomoć, uvijek bi mu pružio pomoć. Jesi ljut na svog oca? A nisam ljut, bio sam. Bio sam u trenucima jako ljut i razočaran gdje sam tražio neko, kako da kažem, da li je greška u meni. I tražio sam, analizirao sam moje ponašanje prema njemu i to da nađem možda negdje da sam ja nešto krio. I nisam našao nešto za što mislim da bi otac trebao da zameri sinu.
Jer sin, ono što je zamerio ocu, su jako krupne životne stvari. I moje sljedeće pitanje je, tu ću te presečem. Može. Moje sljedeće pitanje je, šta si zamerio svom ocu? Uf, mnogo stvari, a ne bi o tome da pričam. Dosta stvari ima, ali reći ću ti da... Da li je jedna od stvari vezana za neku imovinu ili novac? Ne, stvarno. Ne. On niti je nešto bogat čovjek. Niti ja sam ikad očekivao nešto od njega, kao ja. Smatram da je moja majka zaslužila u tim nekim momentima da je ona sama plaćala te neke ekskurzije i gluposti i ovo i ono, kao ono, ne znam, srednjoškolcu ili osnovcu. Da je ona zaslužila možda neku vrstu pomoći sa njegove strane, jer u tim trenucima kada je njoj možda najviše trebalo, on je tad najviše imao. Jel pamtiš očev zagrlje, jel pamtiš očev poljubac? Pa pamtim. Pamtiš? To. Dosta smo mi, kažem ti, vremena proveli, iako mi smo živjeli zajedno, mi smo svake godine, brat i ja, možda po 3-4 puta godišnje odlazili. Sad, na primjer, ceo letnji raspust mi budemo tamo. Pa onda zimski raspust, mjesec dana, mi odemo 20 dana tamo. I onda smo dosta, kad ti sabereš i oduzmeš nekoliko ono, mjeseci, u godini smo provodili s njim i pamtim ja sve da. To, ali, kako ti kažem, u prvim nekim momentima sam se ljutio i bio sam ono, kako da kažem, dosta sam stvari zamerao i sve to, a sad kad je prošlo toliko vremena, ne zameram, ja sam njemu sve oprostio stvarno i želim mu sve najbolje i sutra da mu bilo kakva vrsta pomoći treba, ja bi bio tu za njega, ba iako ne. Nismo u dobrim odnosima. Da li voliš svog oca? Pa kako to da ti objasnim? Pitam te sada i da mi odgovoriš onako iz duše, kao čovjek i onako stvarno kako jeste. Pa ne mogu da kažem da ga ne volim, ali ne mogu kažem da je to neka... Neka emocija, ne znam kakva, jer ja zadnji put sam se video s njim pre, pa sad ću ti reći, pre 11 godina. Znaš, ja više, ja 11 godina se nisam čuo sa njim, nisam imao kontakt sa njim, nisam ga video. Samim tim se ta neka vrsta emocije, ne mogu kažem, ne volim ga. Otac mi je kakav god da je, neke najgori, opet mi je otac. Ali ne mogu da kažem da ga sad volim, ne mogu da uporedim emociju koju osjećam prema majci, prema bratu, prema baki, prema mojoj Ivani, logično, prema... Dobro, to je logično, posle te priče koju si ti ispričao, to je sasvim logično. Da, ali ne mogu da kažem da me boli uvo, u smislu da mu nešto zatreba i to, ali me boli uvo da pokušavam da ponovo s njim neke stvari izgledim jer ne vrede. Ali da me boli uvo za njega ne boli me i u svakom momentu da mu bilo šta zatreba na ovom svijetu, a da mogu da uradim, ne bi mogao da prećutim, jer generalno sam takav čovjek, bilo ko da me zamoli za bilo šta, ne kažem on koji mi je rod. A ja znam da nekome mogu da pomognem, a kao iskuliram, i onda uveče legne, mene to kopa, brate, mene to lomi, ja kao, kako nisam pomogao čoveku, mogao sam, a što bi to mene koštalo da sam se malo iscimo i učinio, a ja sam ono kao iskulirao i sad legao, a možda bi ta pomoć tom čoveku mnogo značila u životu i mnogo bi mu pomogla. I ja sam imao ljude koji su mi dosta u životu i pomogli i pogurali i bili tu za mene. Možda sam ja taj neko ko treba da pogura nekog drugog. I onda se trudim da pomognem svima, stvarno. Kad mogu. A jel tvoj otac voli tebe? Kako ja to da znam? A šta osjećaš, Bane? Kako ja da znam, Dalo? Nisam ga vidio 11 godina, ni čuo, otko znam. Tad kad smo zadnji put imali kontakt i kad smo kao sedeli, ja sam imao osjećaj da on mene voli. Iskreno. Pre 11 godina? Da, pre 11 godina, sad otkud ja znam. A šta ti misliš? Pa smatram, opet me ti uvlačiš te priče, nema veze, ja hoću da pričam, mogu te odgovaram, ne znam, ne znam, ne znam. Ali ću ti reći da... Da, mislim, znaš šta, situacija mi je jako, jako jasna. Pa kao... jeste, ali što se, ako jasno, onda ću sad odgovoriti, onda stanemo s tom temom i full. Smatram da ne može neko ko se sa detetom ne čuje 11 godina i ne vidi da ne ga voli. Ja još nemam dete, a mnogo bi volio da se ostvarim u toj ulozi. I voleo bi baš, kako ti kažem, kad sam upoznao Ivanu, znao sam da je ona ta žena s kojom ja želim da imam decu. Jer ja kao ja, da sam sad možda slobodan, ne bi imao možda taj instinkt koji sad imam zato što sam našao ženu sa kojom to želim. Moje dijete na mene da se nešto naljuti, sutra. A ja bi, brate, iz Bele crkve do Beograda, tu sam sad trenutno, tu živim, pa ne autobusom, ne autom, nego peške, brate, ono sa vojnički, sa čuturicom i onim svim punom opremom na rukama došao i rekao svom detetu, daj, brate, da izgladimo ovo, mislim, nema razloga ovo. Kako opisuješ svog oca?
Pa ne znam šta bi ti rekao. Iskreno. Očigledno, po svemu što smo do sad videli I čuli, mislim da je, kako da kažem, neodgovoran. I postavit ću ti još jedno pitanje I završavamo sa ovom temom. Ko je kriv zato što ti nisi u dobrim odnosima sa svojim ocem? On. Dobro. Kada si imao, hvala na odgovorima, Bane. Nema ču. Kada si imao 10 godina, dogodila se jedna saobraćajna nesreća, ali tako? Jeste. Gde ste u kolima bili baka, deka, mama... Ja, mama I ja, da. I ti, da. I ti si govorio o toj nezgodi koja se desila. Gde se desila ta nezgoda? To se desilo na putu između Ivanjice I Užica. Mm-hmm. Ivanjice I Jarilja, to jest kao Užicu. Mm-hmm. Pošto imam dosta rodbine u Ivanjici, baka mi je iz Ivanjice. I ona ima dosta braća I sestara I to imam tamo dosta I tetki I familije I rođaka I svih. Pa smo mi tako često, pošto mi je to blizu sat vremena od Užica, mi smo često išli kod rodbine I družili se sa njima, ručali, pili, zezeli se. Mm-hmm. Tako da išli smo tamo jedan dan I vozila je mama I to je bio neki stari dedin auto tad, Kec, onaj 128-ica. Deda se kleo u zastavu, kak I da se promeni pa nema šanse. Je li crvena boja bila? Ne, bela. Bela. I on je znači se kleo u zastavu I deda je bio krznar, bavio se krznom I to. I koliko se sećam, on je baš dosta mušterija imao I to bio je baš, pošto je njegov otac, moj deda, isto bio krznar. I to je poznata porodica po tome, znaš. I onda ono, kad ljudi idu u lov I sad ulove, ne znam, lisicu, ono, onda žene dolaze sa toga prave, ono, kao, znaš što idu lisice tu, pa bunde, pa ovo. Deda imao stvarno posla, ja mu kažem, deda daj uzmi neku mašinu, razumeš. Tada ono bio Golf dvojka, ono, ozbiljna mašina. Ja mu kažem, aj deda uzmi, ne, samo zastava. I nije hteo, samo je to hteo da vozi, to mu je bilo ono. I što se tiče te saobraćajne nesreće, išli smo tamo kod familije, bili smo na ručku, krenuli smo I znaš kako ono kad kreneš sad iz rodbine neke, nemoj kao onda ti da ideš, sve što je od ručka ostalo, to se pakuje, torte, piće, ovo, ono. Mora nešto se ponese. Pa da se ponese kući, valja se, znaš, I ništa. Mi smo krenuli I sad tu jedan neki teča tamo, ujak, ne znam šta je, on ima dosta grožđa, znaš, I on je rekao kao, ajde, da spakujemo to grožđe, da stavimo na krov od auta, pošto deda voleo da peče rakiju, da pravi vino, da ovo, da ono, I kaže da imaš ti kad dođeš, kaže Užice da možda napraviš nekog vina, nešto od ovog grožđa, razumeš? I moj deda kao ajde I mi smo tad krenuli, ja sam bio sa bakom na zadnjem sedištu, a napred je mama vozila I deda je bio pored kao suvozač. I mi smo išli na tom magistralnom putu jednom I bio neki kamion ispred, to reću ti dokle se sećam, a dokle su mi pričali. Sećam se tog kamiona da je bio ispred I sve, a ja sam ujutro trebao da idem u školu. I Znači sam bio onako pospan, već ono bilo, to je bilo pola osam, osam uveče. I ja spustim glavu kod bake u krilo I rekao, ajde da otpavam malo tu, koliko ima sat vremena do Užica, rekao, malo, čisto da dremnem, ono. I eto, I probudio sam se I u tom trenutku kad smo udarili. Šta se u stvari desilo, mama je krenula da obiđe, krenula je da ono pogleda ima li ko da pretekne kamion, jer je kamion bio baš ono natovaren I baš sporo išao. I on mama je vidjela da nema nikoga I onda krenula da pretiče taj kamion, tamo je čovjek, ne znam, ako je bilo ograničenje 80, on je vozio 180. To magistralom koja ono, je jako opterećena I uopšte nije namenjena za takvu vrstu vožnje nasilničke. I mama je upala u makaze, znaš, odavde je išao taj auto, ona je išla odavde, a tu je bio kamion I ona nimala gde I ona, da nas spase, ona je skroz krenula levo I udarila u neku gvozdenu ogradu. Koja je bila tu od neke kuće, nekih ljudi. E sad ja se sećam da smo mi to udarili I kako smo mi tako udarili, nama su ostali zadnji točkovi nazad da rade još, znaš. I ja sećam te scene gde sam se probudio tu u kolima. To je strašno bilo I svega I čuo sam te točkove kako I dalje rade. Da. I mama kaže jeste svi živi, mi kažemo svi jesmo I to, a to je bilo do kolena. I pošto je mama vozila, ja onako naš, ono, dete, koji sam bio tad. Znači, 2003. Sam imao udes, to je pre 21 godinu, 10 godina tačno sam imao. Da. I ja da vidim kako je mama, znaš, I ovako mali, ja da je zagrlim ovako, meni je to pukla glava skroz bila I sve. I meni
išla iz glave i sad kako sam ja nju zagrlio, išla po njoj. Ja sam mislio da je njoj nešto. I tu sam se baš ono uspaničio i koliko znam, tu sam pao opet u nesvest. Sad nisam baš 100% siguran. Ti si bio i 3 dana u komi. Da, probudio sam se prvo sljedeći put, se sjećam, bio sam u hitnoj pomoći. Uh-huh. U hitnoj pomoći se budim opet ne znam ništa. I hvatam tu neke stvari, vidim tu majku, vidim baku, vidim dedu, vidim ovo ono. I opet mi se prekida film i budim se na operacionom stolu, kao u Hollywoodu. Sva svetla uperena u mene i čovjek me na živo ušiva. Ja sam puno gubio i koliko je meni tad objašnjeno i kasnije da je moralo što pre da se zašije da ne bi izgubio p***i, znaš. Ja sam već dosta bio od mesta gdje se desilo do Užičke bolnice, znaš. I ništa, tu me čovjek ušio naživo i bio sam par dana u toj nekoj komi, polusnu, gdje sam ja čuo ljude koji dolaze. Čuo sam, na primjer, tu jednu tetku Bilju iz Ivanjice, gdje ona došla da je rekla kao aj mali, ne zezaj, kao usta, idemo, pošto sam ja ono, gurman ozbiljan što se vidi po meni. Ajmo, to ima neka teletina ispod sača, dobra, ajde, usta je ovo. Ono. Ja s toga sećam, ja kao hoću njoj da odgovorim nešto, ali brate, ne služi me telo, ne mogu oči da otvorim. I tako se sećam par nekih scena gdje sam se kasnije probudio, bila je noć u bolnici i jako mi se išlo u WC. I ja ono mahinalno rekao, ajde da odem do WC-a. Bila mi samo jedna infuzija. Ja to izvadim i krenem, a pošto sam bio par dana u toj polukomi, valjda su mi malo i mišiće atrofirali i to, ja kako sam krenuo, brate, ja stanem kao da me neko pokosio. Ja padnem tu u bolnici, dođu one sestre, podignu me normalno, odvedu me do toaleta i ja tamo se pogledam na ogledalo, vidim ja čalma na glavi, brate, znači preko cele glave ovako. U bok te rekao, šta je sad ovo? A par dana pre tog udesa sam gledao Simpsonove i bila neka scena gdje Homer kao isto ima to, skida ovako, no kao nema pola glave, ono vidi mu se mozak. Znaš, bila je to jedna epizoda tu. Mislim, sad smiješno, ali tako da, sam ja kao klinac mislio. Ja sad rekao, sad kad skidnem ovaj zavoj, ja Homer, ono, nema pola glave, kontaš, samo se mozak vidi. Jer to je sve zatvoreno. I ja polako, ono, skidam, na kraju ono gazu odlepim i ono mi je taj se zalepila svugdje. I celo čelo je bilo kao i sam ja počeo polako da skidam tu kao to suvo što je ostalo. I ja vidim da imam ožiljak, samo što mi je bio dosta deblji nego sada. Ja kao u fazonu, pa dobro, bolje ovo nego Homer. Mislim ono da je, nema cele glave, aj kao ovo ću nekako da preživim, šta radim. I to se sjećam najstresnija scena koju pamtim, eto kažem iz detinjstva, je to kad sam pitao gdje je majka. Ja sam njih pitao gdje je majka, reći ćemo ti, kažu oni. Brate, ja se ceo, znači saseklo me, ja kažem pa što, gdje je, tu je. Ja sam iskreno mislio da je ono najgore i tu sam ono u trans tamo pao u bolnici, počeo da bacam krevet. Da, i počeo sam da bacam krevet, da lomim i tražio sam da me odvedu kod majke i to. Oni nisu htjeli, sve kao tu je mama, vodit ćemo te sutra. Sve kao, brate, što ćete mi voditi sutra, kao mama je 2 sprata ispod tebe u bolnici, kao znaš. Pošto ima svaki sprat je za nešto, znaš. Ja kažem, ne, hoću odmah da idem, a pošto to mi se sa mišićima i desilo i sve, pa sam bio u kolicima, znaš, i dalje su me ono kao tako vozili. I onda ja sam tu nekako se ajde smirio, zaspo i oni su me sutra dan stvarno odveli sprat, 2 sprata dole, da vidi mamu. Stvar je bila u tome što ona taj dan imala operaciju noge, pošto njoj, kako smo imali taj udes, kako se smo udarili u tu ogradu, smrskao se auto, znaš, i uhvatio je nju nogu, nije mogla mama da izvuče nogu i onda je morale dolaze oni ljudi što seku, ono, da se to otvori i da bi majka mogla da izvuče nogu. I onda je taj dan baš imala operaciju, ono, imala je one šrafove u nogama i to. I zbog toga oni mene nisu mogli da odvedu kod mame. Da se ne biti da dodatno stresirali. Da, i zamisli da su mi još rekli, mama je na operaciji. Da. Ali možda bi mi to bilo lakše nego što su mi tako tajili. Yes. Like. I sve je bilo okej, okay, mislim. Mama imala tu povredu, baka je polomila 2 rebra. Mislim da kažeš kako je moglo da se desi, hvala Bogu što je samo tako. I deda je povredio bio pršlje neki na vratu i to. I eto, mislim kako je moglo da bude, to je bio strašan udes, od tog auta nije ostalo ništa. Ba ne, koliko je istina da su te vodili kod vračare, da ti je skinula pola ožiljka, a pola je ostalo? To nije istina, kak je vračare? Zašto si pisala o tome?
Pa dobro, ti znaš šta se pisalo sve dok sam ja po realityu bio. Dobro, zato ti pitam. Pa nema veze to. Ja znaš da su pisali da imam tumor neki, da bolujem od neizlečive bolesti i sve. Evo ja dan danas, hvala Bogu, malo ugojen, ali zdrav, prav. Mislim, nemam stvarno nikakav problem. Kaže Baneta, i da jesam. Kaže Baneta vodili kod vračare. Brate, ko se kosi sa mojim ubeđenjima? Ja sam, ne želim da pričam za sebe, sad sam ja kao nešto to, ali verujem u Boga i smatram da bi se svaka vrsta tih nekih stvari, te kvazi magije, neke ovo ono gluposti, kosi se sa mojim nekim stavovima i ubeđenjima koje kako sam vaspitan i kako ja danas u životu. Tako da nikad u životu ne bi otišao na to. Bio sam pod ostrogom dosta puta gdje sam se molio za zdravlje, imao sam i problema sa nogom koju sam isto povredio i svašta nešto. I molio sam se za zdravlje svojih bližnjih i naravno za zdravlje moje i da mi se taj ožiljak sredi, povuče kao i noga, da budem što funkcionalniji i to. I to jesam, ali da idem kod tih baba i to ne vjerujem u to. Nekad samo isprednije ono kad neko kao gleda u šolju pa to je kao danas zezam. Tvoj zaštitni znak negdje. Jeste. Dobro, da li je došao tata da te obiđe u bolnicu? Nije. Mhm. Dobro, jesi se makar raspitao kako si ili makar ne znaš? Valjda. Pa valjda. Valjda. Nemam pojma. Dobro. Dobro, kada kažem slatke laži, šta ti kažeš? Pa svi mi imamo neke slatke, to nisu slatke, bele laži. Mm-hmm. Kako ti kažem, mislim na polju... Čekaj, ja se čekaj. Slabo... Nismo se mi baš razumeli. Aha. Da li imaš pesmu koja se zove Slatke laži? Kako? Da li imaš pesmu koja se zove Slatke imam, laži? Imam, da. Jeste, ja zaboravio. Ti ode meni na bele laži. I, ali to bilo pred 10 godina, mislim odo, ja zaboravio, iskreno. Evo, iz režije me ispravljaju, kažu bele laži. Pa eto, ali ne. Jeste, ima ta pesma, jeste. Ja pitam za slatke laži. Jeste. Nenad Aleksić Šat je pisao tekst i muziku. Jeste. I tu sad ide pitanje, kako ti komentarišeš danas njega? Šta bi ti rekao, brate? Sećam se jednog gdje sam ja bio u blatu dovde. Znači, nije mi se ni ova ćubica vidjela od blata u kom sam ja bio problemu, psihičkom, ovakvom, onakvom, znači u paklu sam bio. Sećam se, ulazi Šaj, kao, brat, ti nisi normalan lik, kao, znaš, kao, što ti radiš, kao, ovdje, blamiraš se, kao, ono, ti si lud, ti si ovo, ti si ono. Što kažem, pa dobro, jes, tako, stvarno, istina. A uvek sam nekako polazio od toga da nikad ne treba u druge upirati prstom, jer nikad ne znaš sutra šta možda se desi da se nešto okrene, ovo ono, naš, da ti ne ga osuđuješ, ko smo i mi da osuđujemo bilo koga kao ti si ovaj, ti si onaj. Brate, svako nešto što radi, možeš kaži slažem se, ne slažem se. A sećam se da me on tad napljuvo tu, za malo smo se nešto tad bili, nešto i ovo i ono, gluposti neke. To nažalost se sve to sad okrenulo njemu, još gore, sve te godine karijere što je ulago, što ovo što ono, možda bacio je u vodu i ne priliči to njegovim godinama. Znaš, kad si nekako, možda ja to gledam i zbog mojih tih nekih, aj kaš, gluposti, ali kad si klinac, nekako se malo i opraštan, koliko toliko, znaš. Ja sam ušao 23 godine, znaš, bio sam ono, kaš, klinac, 23 godine, 22. Se dopada njegovo ponašanje danas? Pa kako možda mi se dopada? Ne. Pa naravno mi se ne dopada. I kako pa bi opisao ti njega danas? Pa ne znam šta bi ti rekao, nezrelo. Nezrelo. Mediji su te često povezivali sa Tijanom Maksimovićem. Da, bili smo dobri drugari. Tako, dobro. Onda jedne prilike si možda ti izjavio da je tebi Tijana Maksimović dosta pomogla u tvojoj karijeri. Je li to istina? Pa kažem u karijeri. Ona mi je dosta pomogla u tim situacijama vezano za reality. Dobro. Jer je to taj prvi poziv za reality u kom sam bio za te... Kako da kažem, ona me na neki način to preporučila. A je to bilo nešto više od prijateljstva između vas? Nije. Nikad. I to se dovodilo u pitanju u medijima dosta? Pa dobro, dovodilo, znaš, kad se s nekim družiš, imaš neke tad u tom trenutku... Da ti kažem nešto, ja dok se pripremao za emisiju, tebe su povezivali sa mnogo žena. Pa dobro. I onda bi, umjesto ono na početku lažov, mogli da stavimo švaler. Pa nije. Ali nije? Pa nije. Je li tako? Zato što ja sa devojkama s kojima sam imao ozbiljne veze i sa kojima... Kako da kažem, sam prvo duži neki vremenski period, sam bio jako veran i... Jesi bio veran Zerini Heća? Jesu. Jesi.
Uh-huh. Jesi ti verio nju? Ne. Nisi. Nisam. Kako? Nisam. Nisi. Ne. To je samo bila ljubavna veza. To je samo bila ljubavna veza koja je trajala eto, tada kratko i onda smo ušli u reality, posle ste sve videli, bilo prošlo i... Dobro. Imao si konflikt sa mentorom Ajdarpašićem, je li tako? Da. Jeste izgladili taj odnos? Pa kako ti kažem, izgladili sad, mi nemamo kontakt, ne živimo u istom mestu, nemamo... A kada bi se vidjeli? Vidjeli smo se. I? Bili smo jako korektni. Kako da kažem... Ne zanima me reality, zanima me privat. Pa evo, imali smo taj neki prečutni, nije dogovor, nego bili smo, gostovali smo u jednoj emisiji zajedno, gde smo razgovarali o tome svemu što se desilo i on je meni uputio izvinjenje i unutra kad se to desilo, on je uputio izvinjenje da sam ja stvarno na neki način video da je to i na neki način iskreno. Neću ulaziti u to da li je iskreno, da li nije, da li kako, ali eto, uputio je to izvinjenje i meni i onda sam ja odustao od svih tih nekih tužbi i ovih, onih, jer eto i kao mlađi mi se dešavalo i negde i u kafani i u klubu i ovo i da se pobijemo i da dobijem batine i da me neko jači iz udara i da ja nekoga udarim. Si baš bio da... nestašan bane kao dečak? Pa jesam, znaš, pravio sam neke žurke tamo u Užicu na splavu, pa sam posle u jednoj diskoteci isto tamo pravio žurke i to, pa sam posle puštao muziku i to i kad radiš s takvim ljudima... Sada ti si počeo kao DJ negde, je li tako? Da, izložen si, toj nekoj masi koja izlazi i pije, razumeš to, i nekako često dolazi od nekih konflikata, znaš, imao sam tu neke drugare moje kao neku ekipu, bilo nas 10-15 i onda bilo ko da se zakači s nekim zbog neke devojke, svi mi ulazimo, znaš, u vatru. Mislim, ono, kao klinci, tako uvek bilo. Da li si imao kontakt sa nedozvoljenim supstancama? Nikad u životu me to nije zanimalo. I alkohol pijem jako slabo, što se tiče bilo kakve vrste, nikad u životu me to nije zanimalo. Jednom su ovi moji prijatelji neki, što ja pušim cigarete i to, ja kažem da... Daj da provam, ja ovako prislonio na ustima, meni se taj miris toga ne dopada mi se jednostavno. Dok, na primjer, miris cigareta mi je full, obožavam. I meni se to nekako gadno mi je. I onda nisam hteo to da, nikad ni da probam. A što se tiče ostalih tih nekih supstanci, nisam imao kontakt nikad sa tim. I kad vidim da neko to radi, nemam ništa protiv toga, niti kao ja nego osuđujem, kao znam da neko to konzumira, kao ti si kao ovo ono. Ne samo jednostavno, mene to ne interesuje. Ja volim da pijem. To ono, praktikujem i tako kada odem sa Ivanom na neku svirku i to i kada je neki ovaj gazda ili neki prijatelj koji drži klub i to, volim da nazdravim sa njim, da popijem piće ili dva, ali jako slabo pijem alkohol. Ako znaš i ovu zadnju ovaj, gde sam bio za 5 mjeseci, samo sam popio čašu vina kad je i bila godišnjica Ivan i meni. Celu ostalu sezonu i jednu kapu alkohola nisam popio, jednostavno ne volim. Dobro, kako se zove mamin tata? Moj deda, da. Sa mamine strane, Đorđe. Đorđe, šta bi danas rekao Đorđu da možeš? Hvala ti. On mi je mnogo u životu pomogao i učinio. Jesi sve rekao Đorđu što si imao? On je bio meni drugi otac, kako da kažem. Mm-hmm. On me sve stvari kao domaćina naučio. Sve što znam danas, on je uvek se, on je bio kada staro kova, ajde, mislim, ono. I on je ovaj... 37. godište bio. Sad ja, ono kao kad sam bio mlađi, to neki pubertet, to on mi je govorio, nikad ne znaš kad će se... Kad će ovo, kad će ono, moraš da znaš. Da, sad on meni pričao da prehranim porodicu, da tako to, da ulovim, da ovo. Učio me da pecam ribu, nekad ne znaš jednog dana da bude nešto, ti moraš da znaš za svoju ženu, majku, dete, da upecaš ribu, da umesiš hleb, da ovo, da ono, u svakoj kući mora da bude so, šećer, ulje, kafa, to mora da postoji. I te neke, kako ti kažem, stvari koje danas praktikujem, evo danas Ivana i ja imamo svoj dom i eto da kažem, ja sam domaćin tog doma, sve to nešto mi je ostalo urezano što mi je deda pričao. Ako te je deda naučio tim kvalitetnim i tim životnim vrednostima, ko te naučio da toliko menja žene? Pa to bilo nekad. Bilo nekad, smatram da svako od nas treba da... Znam da je bilo nekad. Pa to treba, moje mišljenje da svako od nas treba da prođe to. Mm-hmm. Ti si baš prošao to. Jesam i drago mi je što sam sve to prošao. Dobro. Koju si to pevačice ti muvao sa naše strade? Ivanu Krunić. Samo Ivanu Krunić? Više nikoga? Sve ostale su nebitne. A koje su tebe muvale? Nebitne. Kako nebitne? Sve ostale su nebitne. Dobro, znam. Kad me neko pita koliko ima žena i tako to, ja čekaj. Kažem jednu. Čekaj.
Mi ovde govorimo o tvom životu. Dobro. Mi ovde govorimo o prošlosti, sadašnjosti, pa dođemo negdje i do budućnosti. I to je sasvim normalna stvar. Jest. Mi sad pričamo o periodu pre tvoje verenice. Jest. Jel tako? Pre moje verenice, ja ću ti reći da ja nisam imao ni jednu ženu. Zašto ću to reći? Zašto? Zato što prva prava žena koju imam je Ivana. Sve ranije osobe sa kojima sam imao kontakta, niti ih pamti, niti me zanimaju. Zato što od trenutka kad sam upoznao Ivanu i kad sam spoznao to šta je prava žena, koja će sutra biti fenomenalna majka, žena koja se bori, trudi, radi, nastupa, u kući nam nikad ništa ne fali, žena koja je uvek tu za mene, moja najveća podrška, moj najbolji prijatelj kog imam, sve ostale žene, onda ne mogu da kažem kao imao sam pre Ivane 9 žena, jer ja ne mogu to da merim sa Ivanom. Ne treba ni sve da meriš. Sve te ostale neke vezice i to što sam imao. I to je jako lepo što si ti sad rekao i svaka čast na tome, ja znam da je to tako, ali prosto nezaobilazno pitanje. Hoćeš mi kažeš koje su te pevačice muvale? Ne. Nećeš? Ne. Dobro. Možda budu pevale na svadbi, ko zna. Možda, ali ja hoću Bađija i Fazliju i oslušam tu muziku. Dobro. Bađi mi se javio, rekao mi je da mu javim termin, sa Fazlijom se još nisam čuo, tako da što se mene tiče, bit će muški pevači. Eto, sad dobro. Ivana koga bude pozvala pa, na moje. To, dobro, neka gleda ovu emisiju. Kroz emisiju mi često pominješ Ivanu Krunić i to je svakako nezabilazna tema i pa evo trenutak da govorimo i o njoj. Između tebe i nje se dešavalo sve i svašta, i padovi, i usponi, turbulencije, toliko gnusnih i ružnih reči jedno drugom upućenih, toliko lepih reči, toliko ružnih trenutaka, toliko lepih, pa negde to jeste život satkan od jednih i drugih trenutaka, ali u vašem slučaju više, Bogu hvala, lepih. Ivane, ti se jako volite, ali ajmo pre toga da vidimo ovako. Zašto njeni roditelji nisu bili za tebe? Ko je gledao? Stvarno sam se u nekim situacijama jako loše ponašao, pogotovo u situacijama kad se ona ponovo vratila u reality, tad sam ono... Znaš da dan danas te klipove ne volim da čujem i vidim koliko me sramota sebe. Iskren. Dosta sam grešio i sad znam, a tad nisam znao da je ona poslednja osoba koja je zaslužila te neke reči koje sam ja njoj izgovarao tamo i... Jel ti žao zbog njenih prolivenih suza zbog toga? Naravno da da. Da. Jedno se trudim svakodnevno da je što više sreće i radosti u život unesem, da ako to negde je moguće da se anuliraju te suze koje ona prolila zbog mene i taj stres i te neke stvari koje je zbog mene propatila, ali nema opravdanja za te neke stvari koje sam radio, grešio sam, loše sam procenio. Bili smo zajedno unutra, ona je izašla napolje, ostavila me preko poziva jer je bila nahuškana od nebitno nekih tamo ljudi koja ona misla da su bliski njoj, a nisu bili. I onda sam ja pomislio kakva je to devojka koja je bila tu sa mnom, klela mi se na večnu ljubav, more suza smo prolili kad je ispadala, ja nisam mogao sebi da dođem kad je ona ispala i to. I sad se ona vraća u reality, odjedno mi ja ne interesujem. I onda ti kreneš u reality zbog tog presinga koju unutra imaš zatvoreno, prosto se počneš da tripuješ kao ona mene nikad nije ni volela, možda je ona sa mnom bila zbog priče, zbog ovoga, zbog onoga, i onda sve te neke najgore stvari koje ne znaš i da imaš u sebi izađu na videlo. A također i tvoja mama nije bila za tu vezu. Zato što je i ona videla jednu osobu koja je bila sa mnom, izašla napolje, ne znam, kratak neki period, vratila se i odjednom i ja ne zanimam. Videla je da sam se ja jako zaljubio, brate, i da je meni jako teško. A nekako, kad sam video Ivanu prvi put, znao sam da ona nije osoba s kojom bi ja volio da budem u reality, u kojoj bi ja volio da kao imamo neku neobaveznu vezu. Boga mi, to sad možda ljudi će kao laže izmijeniti. Ja kad sam je vidio ono prvu noć u belom je bila obučena nečemu gore, ja seo nešto pojedem i vidim nju, vrate, ja nikad lepšu ženu u životu nisam vidio. A ja sam tad imao tamo neku vezu. Čime te osvojila Ivana Krunić? Ivana je neko kaže, ljudina. Neko kaže osvojila ga izgledom, neko kaže njenim stilom, neko kaže njenim ženstvenim stavom. Šta ti kažeš? Pa ja mislim da je miks svega toga, ali reći ti da me osvojila svojom lepotom i svojom nekom harizmom kojom ona koji izbija iz nje. A zavoleo sam je, volim je zbog toga kakav je čovjek, kakav je to ljudina, kakav je to prijatelj, brat koji te nikad ne bi ostavio na cedilu, koji ti je tu za sve. Ja sa njom mogu da pričam o svemu. Jesi nekada stao ispred ogledala i rekao sebi sram te bilo, Bane, zbog
nekih situacija i trenutaka? Veruj mi, milion puta, brate. Milion puta. Sad je već, evo, mi ćemo u decembru, će nam biti 5 godina kako smo zajedno, znaš. I u početku tih prvih godina bude teško zbog toga sve to, ali nekako dan za danom ide i ja se trudim da, da ona bude što nasmejanija i srećnija pored mene. Jel uspevaš u tome? Pa ja mislim da uspevam. Mislim, ja smatram da Ivana jedna srećna... Se posvađate nekad, Bane? Kako ne. Pa je slud. A to je normalno, brate. A zbog, veruj mi to, neke situacije su nebitne. Nebitne. U smislu, sad... Uvek je to nebitno. Bude kviz, na primjer, evo, gledamo kviz, i nešto ja kažem u kvizu ili Ivana nešto kaže i sad ja kažem, na primjer, a nije to, to, to i ovo drugo nešto, dok još ne bude konačan odgovor, Ivana kaže, a kako to nije? I sad mi uđemo u tu neku polemiku i ja počnem da joj objašnjavam i ovo i ono, e, aj pusti me toga, na sred mog objašnjavanja. Da sad ja njoj kažem, nije to kad je bilo to i te godine, to ti ovo, e, aj pusti me toga, ono, to mene izludi, što ja sam sad se napržio da ja sad njoj ispričam kako ja to znam, ona kao, ma pusti me toga. I onda tu ja kažem, eto, viš ti kako ti mene ne ispoštuješ da ti ispričam. Ona kaže, pa Bane, ne zanima me. I tu krene svađa. I tu krene, veruj mi, i onda bude, što preksinoć smo se dogovorili da ćemo ono da uradimo, nismo. Dobro. Tebe mrzelo. E sad čekaj, posle svađe i posle svega toga, postoji ona stara, kažu da krevet sve miri. Ja mislim razgovor pa krevet. Ili sa razgovorom u krevet. Ne može da se razgovara i to u krevetu. Ili razgovor pa krevet, ili krevet pa razgovor. Pa kako je situacija kod vas? Kako kad? Zavis kad smo došli kući, kad je uključena klima, da li je vruće, da li je toplo, da li je... To sve utiče na to. Normalno. Ivana je govorila o prvom odnosu sa tobom. Kako? Kod mene u emisiji. I rekla da je njoj to jako bitno, koliko se ja sećam, a pamtim sve svoje emisije. Da je jako bitan taj trenutak bio i da se to desilo kod tebe u stanu. Dobro. Koliko je tebi to bitno u životu, kada je u pitanju ona? Brate, bitno jeste, ali nije presudno. Često u medijima, često u vašim, to jest u njenim, ti ne gostuješ toliko u tvojim emisijama. Ja sam 3 godine nigde nisam gostovao, sad sam prvi put kod tebe. Hvala ti na tome. Nema na čemu, zaslužio sam. Bane, često Ivana u javnosti govori o majčinstvu i o tome kako želi da se ostvari kao majka. I ti si u par navrata ovdje kroz razgovor sa mnom govorio o tome kako želiš da se ostvariš kao otac. Da. Da li radite na tome? Kako da ti objasnim, stvari koje Bog kaže i Bog da, dese se stvari koje možda iz nekog razloga ili nekad ne treba desiti, neće se desiti. Šta bude zapisano, tako će biti. Ivana i ja ćemo sigurno stvariti kao roditelji, sad na koji način, kako, kada tačno, ne znam. Ne podnosim ona pitanja kad odem tako, sad skoro sam bio nešto s rodbinom nekom. Prvo pitanje, kad će svadba i kad će prinova? Mislim da je to jako nekulturno, jako ružno. Voleo bi da se ostvarim kao otac najviše na svetu. Sve ostalo stavljam na stranu, i posao, i novac, i sve. Ja smatram kad ima za nas, bit će i za dete. Meni se čini da je Ivana u mojoj misli rekla da sada želi malo da se posveti karijeri. Da, to je stvar što Ivana... Ljudi ne mogu to da razumeju baš. Ja, ali vidiš, ja mogu. Zato što Ivana neko ko od 8. godine se time bavi. Znaš, ona je kao ono, devojčica mala je išla po časovima klavira, muzičke škole, ovoga, onoga. I od tog nekog, ajde kaže, tog ulaska u tu grupu Luna gdje je bila i sve, dosta je energije, živaca, snage, emocija potrošila na ovaj posao. I smatram da je zaslužila da joj se desi nešto veliko u životu. Je taj trud koji ona ulaže u sve ovo, te živce, te nerve, smatram da ja, kakav god da sam ono, devica u horoskopu i uporan i tvrdoglav, da bi do sad 100 puta neke stvari odustao i rekao, ma brate, ne mogu. Ali kad vidim Ivanu da se bori i da želi, ja sam tu samo da joj pomognem, da joj budem vetar u leđa. Ja smatram da je svojim vanserijskim pevanjem, svojom harizmom, izgledom, svim što ona posjeduje i trudom i radom koji ulaže, baš zaslužila da jednog dana ubode taj hit, ubode tu pesmu i vine se tamo gdje i zaslužuje. Ja smatram da kad to bude uradila, bit će jako srećna i bit će to moment možda ili nakon toga gdje ćemo se mi ostvariti kao roditelji, jer smatram da sada kad bi se tako nešto desilo, mislim da bi joj na neki način majčinstvo u ovom trenutku
možda otežalo sve to i možda ne bi... Možda bi uskratilo. Da, možda se ne bi dovoljno više trudila kao pre, a smatram da bi možda u nekom periodu svog života, ne kažem zažalila, nego bi možda rekla, eto, da se možda desilo godinu dana kasnije, samo možda bi ja to nešto. Dugo se trudi i žao bi mi bilo stvari, da se... To su opet neke stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Tako je, kako Bog kaže, život. Tako će biti. Voleli da. Bismo da budemo roditelji, ako Bog da. Ali eto, sad trenutno radimo u timu i iz petnih žila se borimo da... Da li je teško kada ti je supruga pevačica? Pa, brate, nije. Nije. Da li ti imaš, da li si ti u stvari jedan od onih, pošto znamo da Ivanu pratiš često na nastupima, da li si ti jedan od onih muževa koji sedi tamo sa strane, uživa u piću i prati da je neko ne pogleda ili ne prokomentariš? Znate, zamisli ti, na primjer, smuvaš se sa pevačicom i uđeš s njom u vezu i to. I smetaju ti pogledi drugih muškaraca. Prvo, ona je pevačica, žena koja je na javnoj sceni. Ja sam u startu znao s kim ulazim u vezu. I sam sam sa sobom raskrstio to da li bi meni to nešto smetalo, ne. Verovo ili ne, meni jako imponuje kad vidim poglede muškaraca na njoj, jer to je moja žena koju svi muškaraci gledaju. I meni je to top. I nemam problem sa tim da je ljudi gledaju, nemam problem sa tim da kako ti kažem, Ivana je skroz opuštena i na sceni i ovo, i tako ima i kontakt i sa publikom i sve. Ja stvarno nemam problem sa tim, imam to neko, kako da kažem, sam uveren sam i nemam problem sa tim. Imaš poverenje neko, ali tako? 100% poverenje. Mm-hmm. Ja nemam problem s tim, mislim, Ivana retko izlazi u grad i zbog nastupa i svega, pa je muka više od i muzike, glasne izlazaka i to, ali to i kad ona želi da izađe i to, ja nemam nikakav problem, jedva čekam da ona negde ode tako, da se malo opusti, ja stvarno puno radi i u studiju i nastupnicima se. Ona nije upoznala tvog oca? Ne. Hoće doći trenutak do toga? Ne znam. A ko zna? Bog. Jer bi ti volao da upoznaš Ivanu sa svojim ocem? Ja ne znam, brate. Mislim, nema čega da se stidim. Mm-hmm. Ali dugo nismo u kontaktu. Ne znam kakav... Koja je svrha sad. Ne znam. Ne bi imao ništa protiv, daleko od toga, ali... Nemam pojma ono. Ako bi se namestila takva neka situacija ili nešto, naravno da, a ovako nekom mojom inicijativom i to više ne. Hoćeš pozvati svog oca kada budeš pravio neko veselje i slavlje? Ne. Nećeš? Pozvam si, posle 11 godina... Hoćeš pozvati oca kada budeš postao otac? Opet me ti pitaš, sad se opet vrati na isto pa pitanje. Da. Pa ne znam šta bi ti rekao, brad, ne znam. Pa da ili ne? Pa ne, ja mogu da znam to. Ne znam kako ću se osjećati onog momenta kad postanem otac. Dobro. Sad kako... iz ove situacije ne mogu da odgovorim. Kako mišljenje imaš o Dalili? Loš. Kako mišljenje imaš? To je pravi što je radila u realitiju to, nego prema meni koji sam najmanje zaslužio je bila jako gadna. A smatram da ja to sam možda i poslednje koji je to zaslužio. Jer smo mi se znamo. Pa ovamo, i tako, vrate, bilo je nekih jako loših situacija i to, i nije ispala ni drug, ni da daleko i prijatelj prema meni, nemam kontakt s njom, hvala Bogu, ne družim se sa reality učesnicima, kako nemam kontakt sa njima. Ne zanimam. Jel ti sebe možeš da nazoveš javna ličnost? Pa, brate, s obzirom da sam bio u tim realitima i to, generalno jesam, ali ja se tako niti osjećam, niti se tako ponašam. A reci mi, jesi u nekim trenucima obrukao svoju porodicu i familiju? Pa jesam. Jesam, u nekim situacijama koje sam tamo gluposti pravio, jesam, brate, žao mi je zbog toga. A što ja da kažem, ja sam u tom momentu tako mislio, tako uradio, kasnije, gledajući to, skonto da sam pogrešio, tad je već bilo kasno, jer sam ja to već uradio. Naučio sam na tim greškama dosta. Nikad ih više ne bi ponovio u životu. Dosta sam naučio da strpljenje i dosta sam nekih stvari iz tih loših gluposti koje sam pravio naučio. Zbog čega si plakao poslednji put? Poslednji put gledao sam film Život je lepo. Onaj italijanski. A reci mi, pošto pratiš Ivanu na nastupima da. I vi ste ujedno i poslovni partneri. Da. Reci mi, kod koga je banka? Banka bude kod mene na preuzimanju, a kad pošiljka banka stigne kući, onda je naša. Onda je na gomili? Da.
Onda je nagomili. Nema tu moje, tvoje. Nema tu. Ne. Dobro. Posjeduješ i neke nekretnine? Pa evo, kupili smo stan koji smo kupili, uh-huh. Ivana i ja zajedno. To smo zajedno kupili. Koliko ste platili stan? Zajedno smo vlasnici, pa nije bitno. Ne bi o tome da pričam, zato što poslije opet da budu neki glupavi naslovi. To nije bilo skupo, nije bilo ni jeftino, ovako nekako normalna cena je bila. Trudili smo se, skupili smo. Ivana je puno radila, nastupala, odvajala sa strane. Ja sam bio u realitima, skupljio na neku gomilicu i uspjeli smo uz pomoć i naših roditelja. I kupili ste krov? Kupili smo naš stan u kom živimo, opremili smo ga. Krov na dovoljno glavu. Za sada. Uh-huh. Imamo neki autić, mislim Ivana vozi, ja nemam dozvolu. Zašto nemaš dozvolu? Pa ne, zato što sam izlazio sam na polaganje i nisam znao baš kako to funkcioniše, znaš. Dobro. I pošto sam imao ono za skuter položeno, znaš. Uh-huh. I došao sam u autoškolu i ja rekao imam to položeno za skuter, ja hoću sad za auto, znaš. Kaže, je super, ti ne moraš da slušaš sve te časove, ti možeš slušaš kratko, nešto 8 časova da odslušam, kao da dođem na predavanje. Ja dođem na predavanje i sad bude to polaganje, znaš. A ja kad sam polagao testove pre te, bilo ono na zaokruživanje na papiru. I meni tu malo pomogao ona i ja to rešim, mislim, znam osnovno, ali imaju sad neke gluposti, neke širine, visine, guma, pneumatika, ovo ono, što stvarno te informacije nemam gde da stavim u glavu. I ja došao na polaganje, ono na kompjuteru, ja kao polažem i taj što je glavni tu u autoškoli, ja kao majstor, brate, znamo se od malena, ono, igrali fudbal ako klinci. Ja kao dođi malo ovdje, kaži, kao, brate, ne mogu, imaju kamere, ovo, ono. Ja se iznerviram, isklikćem, ono, ništa ne znam. I padnem, normalno. I tad više nisam im polagao, nešto nisam imao živaca, nešto ovo, nešto ono. U Americi dok sam bio, vozio sam automatik. Uh-huh. I vozio sam tamo auto u nekom periodu od prijatelja koji je imao, pa mi on davao na parkingu da vozim, da se učim i to. I automatik sam tu po parkingu gdje sam vozio, dobro vozio. A par puta ono u selu pre i ranije, deda mi kaže, ajde ovdje na livadi malo probaj to, meni to ne ide, to brzine. Pusti kvačilo, dodaj gas, ovo to mi dosta komplikovano. Nisi za to. Ali 21. vijek, ono kao, promijeni brzinu, pusti kvačilo, dodaj, ako ne pustiš, ugas će se auto, ljudi lete na mjesec, pa treba da mijenjam 100 brzina, ma kak. I ono po gradu, kaže Ivana, ja utrne mi noga od gužve u gradu. Zato što ono konstantno pušta kočico, brate, 21. vijek, auti lete, ono, ja još menjam brzine, ono, znojim se, pusti to. Ništa, imam, za sad Ivana vozi, kad mi nešto tako treba ovo, kad ne, imam taksi, imam ovo, kup ću trotinet onaj ako bude mogao da me izdrži. Ima se, može se. No, šta je da trotinet je jeftin? Ima se, može se. Nije, nije. Bane, jedno pitanje za kraj. Može. I ja bih to negdje završio večeras razgovor sa može. Tobom. Kec je tvoja kamera, šta bi poručio ova. Tvom ocu ovog trenutka sada, jer verovatno će on gledati ovu emisiju. Pa što me zateko, ne znam. Da bude živ i zdrav, otko znam. Da mu želim sve najbolje i da samo nikad nisam pomislio ništa loše, samo da jednostavno naš odnos očigledno ne može da funkcioniše. I možda je bolje ovako nego da se nešto svađamo, prepiremo i to. Jel ti imaš oca? Pa imam. Bane, veliko ti hvala što si sedao večeras preko puta mene, što smo govorili o nekim dubljim trenucima tvog života i što sam na neki način pokušao, koliko si mi dozvolio, da prodrem negde u tvoju dušu i neke trenutke o kojima do sada možda i nisi govorio. Ali nekako knjiga tvog života je baš ispisana u nekim, sa nekim, na nekim velikim listovima i sa yes. zaista debelim nekim markerom. I yes. neka to ostane tvoja tajna. Hvala ti, Stefi, što si me ugostio. Stvarno mi je bilo prijatno. Nisam se ni jednog trenutka osjetio nelagodno nešto. Pričao sam onoliko koliko mislim da je trebalo. Mislio sam da ću pitati još možda neke stvari sa strane koje su se još dešavale, ali smatram da i ovo što smo ispričali, stvarno sam bio 100% iskren. Ovdje je u pitanju bio razgovor o tvom životu. Znam, i tako da smatram da smo bi... dosta stvari rekli i bio sam 100% iskren, majke mi, ništa nisam sad nešto ja tu nešto. Valjda si video i po meni da nisam te ništa izmišljao, lago, dodavo, oduzimo. Bilo mi je prijatno, hvala tebi. Nisam teo nigdje da se odazivam u ove emisije i to, ali sad stvarno od tebi i Hype televiziji sam uvijek tu, zato što vi ste tu uvijek za nas i za Ivano i to, i kod vas hoću da dolazim, a ovo ostalo neću. Veliko ti hvala, Banu, i na cijele televizije na tome hvala. I cijele ekipe. Hvala. Još jednom hvala ti na iskrenosti, hvala na gostovanju. Žive.
Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili uz emisiju Pretresi, čuli drugu stranu priče Branislava Čolaka. Ostanite i dalje na najboljoj Hype televiziji, zapratite nas na društvenim mrežama i čitajte naš portal hypetv.rs. Ovo je bila njegova priča. Hvala na poverenju i doviđenja.